Da li ste uvek govorili sebi kako želite da naučite engleski jezik, ali nekako nikada nije bilo dovoljno motivacije, vremena ili novca? Brz život stvara veliku potražnju za vašim resursima i ostavlja malo mesta za vaš lični napredak. Mi imamo rešenje za vas. Predstavljamo English Online. Kroz interesantan, pogodan i pristupačan način možete učiti engleski jezik u pokretu. Ako se vozite do posla ili imate samo 15 minuta između sastanaka, možete učiti engleski uz English Online. Bilo da želite da putujete, da nađete bolji posao ili da se preselite u drugu zemlju, English Online vam može pomoći da naučite engleski jednostavnije nego ikada do sad. Upotrebite našu platformu da izaberete vama najzanimljiviji materijal i način na koji želite da učite – audio, video ili tekst. Ako ste oduvek voleli da kuvate, da spremate nova jela ili da slušate audio knjige, sada sve to možete raditi uz učenje engleskog jezika. Vaš lični alat vam je na dohvat ruke i pomoći će vam da otvorite mnogobrojna vrata mogućnosti. Dozvolite da budemo vaš vodič. Iskreno vaš, English Online.